Maja Marinković i Milan Janković Orba danas su doneli odluku da stave tačku na njihovu romancu. Maja je sa Kristijanom pričala o njihovom raskidu, a tom prilikom on je uporedio sa Minom Vrbaški i njenim priznanjem da se bavila najstarijim zanatom. Mina je priznala, a ti si tiha k, Majo, treba da priznaš, rekao je Kristijan. Tako je, rekla je Maja. Napravila si samo sebi loše, jer te ovaj nije ispoštovao. Morala si da ga upoznaš, da vidiš da je u vezama takav, nastavio je Golubović. Rekla sam mu da je mnogo bolji kao drug nego kao dečko. Kroz naše neko druženje ja sam mislila da neće biti takav, pravdala se Marinkovićeva. Nije mogao da izdrži pritisak i kraj, rekao je Kristijan. Ja sam njega poštovala, nemam nijednu grešku prema tom dečku, odgovorila je Maja. Dobro, on sumnja da si se malo sa carem zavozala, otkrio joj je Kristijan. Veruj mi da ja ne gledam cara tim očima, na njega gledam kao na druga i u našem druženju svaka tema se svodila na Janjuša. Meni to on nije rekao, pravdala se Maja.